Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno, ja nisam, dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video o mračnim stvarima sa Nickelodeonom. I ćao svima, ovdje je Ančićka i danas prosipamo čaj na mračne stvari s Nickelodeona. Dosta vas mi je postavila pitanja, Ančićka, da ćeš kao i dalje da snimaš creepy content? Da, hoću. Creepy content je nešto što mi izgradio, hoću da ga snimam svakako, s tim što ja ne želim kao da uzmem bilo koju temu koju, eto, kao neko je samo negde našao, nije nešto bitno o čemu bi trebalo da se priča i uglavnom kao stvarno aktualne teme gledam da tražim, s kojim je u datom trenutku cijel internet opsednut. Trenutna tema jeste Nickelodeon, zato što Nickelodeon je kanal, TV kanal koji je bukvalno svima bio jedan veliki deo detinjstva, pa i samo i meni. I onda nekako mi koji smo zapravo u Srbiji mogli da gledamo sve te kanale i da nismo znali pred nosem šta nam se dešava, nekako je jezivo i nešto na šta definitivno želim da skrenem pažnju i da pričam o tome. Uglavnom, počinjemo sa pričom o čoveku koji se zove Dan Schneider. Ja sam ubeđena da vi svi, kad ste gledali onako pri kraju, završi se epizoda i sad izađe tu ko je producent, pa glumci, bla bla bla, i izađe vam ovo ime, znači Dan Schneider. Uglavnom Schneider, kako se već piše, ali čita se Schneider. Uglavnom, i sad vam je to u glavi kao, verovatno neki mladi producent, ko je ovo, zanima vas, ali svakako mrzi vas da gledate. Uglavnom, to ime Dan Schneider, ja mislim da je svima ostalo negde onako kao zabeleženo, ili bar meni uvek sam obraćala na televiziji pažnju kao, on stalno pravi sve te neke šovove sa Nickelodeona, bar je to meni asocijacija bila. Uglavnom, on je rođen 14. januara 1966. godine, znači taj čovjek ima 55 godina, dobro zapamtite zašto vam ovo sada pričam. Uglavnom, on je američki televizijski producent, pisac i glumac. Pojavljivao se u porednim ulogama davnih 80. i 90. godina, ali sebe je pronašao u ulozi producenta. Producirao je jedne od najpopularnijih šovova po imenu, sad ću vam čitati engleske nazive, ali stavljat ću vam svakako sličice, pa vidjet ćete i pretpostavit ćete kako se to onda zove na srpskom. Uglavnom, What I Like About You, Amanda Show, Drake and Josh, Zoe 101, iCarly, Victorious Sammy Cat, Henry Danger, Game Shaker and The Adventures of King Danger for Nickelodeon. To su mu kao jedne od najglavnijih tih produkcijskih serija koje on uspeo da napiše, a verujem da je vama dobar deo tih serija sigurno poznat. I jedno što možemo zaključiti jeste sigurno da je Dan Schneiderova godina bila negde do 2018. Ja ne znam da li ste vi provalili, ali sve Nickelodeonove emisije, znači TV serije koje se sada emituju, one su se emitovale u Americi još pre nekih 5-6 godina. Mi generalno uvek kasnimo sa tim nekim trendovima, ali trenutno u Americi, odakle u suštini Dan Schneider, vi stvarno imate jako loše serije koje su nastale baš direktno iz Nickelodeonove produkcije. Dan Schneider je otpušten 2018. godine i on je prestao da radi kao producent Nickelodeona. I vi se sada pitate, čekajte, zašto su jednog od najboljih producenata otpustili, kao šta se desilo? Taj čovek je bio pedofil, da je on vršio seksualne radnje nad svojim glumicama, već, pa evo daću vam primere. Da li ste vi provalili kako u iCarly postoji jedna scena, stavit ću vam i ovde, gde doslovno imaju kao neki show gde oni bukvalno svoje ovako prste stavit ću vam, znači vidjet ćete, mnogo je jezivo, ja sam se kao zgrozila zato što bukvalno se sećam tih epizoda. Da se, znači, sećate se 100%, znači onako kao oni stopala pokazuju i fazon fora je da ih mažu sa nečim, ne znam ni ja, evo pogledajte. Ajde da se to desilo samo u iCarly. To se desilo u Victoriousu. To se desilo u mnogim serijama na Nickelodeonu. Sve te serije producirao je Dan Schneider. Definitivno nije nepoznato javnosti da postoji nešto što se zove food fetish. Da, eto, možda vam je malo čudno, ali kako budete odrastali, shvatat ćete da postoje razni fetiši koji su jako bolesni, ili ti u prevodu
da fetiš, znači to vam je nešto što vama prouzrokuje neku seksualnu tenziju. Znači vi se uzbudite kada vidite noge. To je bukvalno to, znači to je fetiš. Ne mora biti noge, mogu biti grudi ili šta već, neki deo tela, ruke, prsti, šta god. Ima raznih fetiša, odvratni su. Uglavnom, Dan Schneider najverovatnije je imao foot fetiš. Ili ti fetiš na stopala. Ali na dečija stopala, zato što Nickelodeon to je, jel te, dečiji kanal, to su sve deca, što je još gadnije. Ok, Ančićka možda malo preteruje, što će sad možda neki od vas da se pitaju, kao kakve veze to ima, što eto čovek stavlja dečija stopala, to su bili neki izazovi koji su oni radili, ne mora to ništa da znači da njega seksualno stopala privlače, kao haha, koga još to privlači. Brian Peck, koji je bio glavni saradnik Dana Schneidera, takođe producent, koji je njemu bio desna ruka, bio je uhapšen 16 meseci u zatvoru zato što je zlostavljao maloletnu devojčicu i to seksualno zlostavljanje. Brian Peck bio je u zatvoru, rekao je da to više nikada neće uraditi. I što je najgore, Dan Schneider je njega ponovo tražio, ponovo da su ga vratili na posao, on koji je bio optužen zato što je maltretirao maloletnu devojčicu, ponovo je vraćen da radi za Nickelodeon, gde je još mnogo male dece. Freaking Amerika. Amerika je jako čudna zemlja. Kao što sam rekla, Dan Schneider 2018. godine bio je otpušten sa Nickelodeona. Niko nikada nije saopštio ko je glavni razlog toga bio, ali sigurno čim su ga otpustili, verovatno tu nisu baš bila čista posla. Ali ako su se svi ti televizijski šovovi završili još negde oko 2014-15. Zašto su oni njega i dalje držali, pa sigurno još 5 godina tu, a znali su šta sve on radi? Zato što on je bio jako bogat čovek, jako imućan i svako ko je bio na Nickelodeonu, ko se proslavio u to vreme i dan danas je jedan od većih glumaca ili pevača. Ako se sećate Ariane Grande, ona je bila u show programu koji se zvao Sammy Cat. Ona je bila u Victoriousu. Ariana Grande je danas jedna od najpoznatijih pevačica na celom svetu. Victoria Justice, koja je takođe skoro izbacila još jednu pesmu. Ja mislim da je pre toga imala neke, ali nisu i toliko dobro prošle kao ovo sada. I dalje je glumica Jeanette McCarthy, mislim da se zove. Ona je jedna od popularnijih glumica takođe u Americi. Uglavnom, dosta njih su imali Nickelodeon kao odskučnu dasku da bi se bavili onim čime žele da se bave. I nažalost, jako tužna strana te priče, što mi verovatno smo mislili da su oni svi onako srećni, nasmejani. Niko generalno protiv Dan Schneidera nikada ništa negativno nije rekao. Niko nije smeo ništa ni da kaže, zato što ukoliko bi rekao, njemu bi cijela karijera mogla da se uništi za tren oka i čitav njihov život, zato što su oni u tom trenutku jedna samo mala jedinka koja ništa. Na TikToku je izašao jedan klip koji ja, pravo da vam kažem, to je vezano sad za iCarly, nisam nikako to kao malo zamišljala da je nekako pogrešno previše. Uglavnom, u toj sceni, stavit ću vam da je vidite, bukvalno pokvarena česma. Ja mislim da se ovo repriziralo i kod nas 1000 puta i da ste videli 100% tu scenu. Uglavnom, ukoliko ste maloletni još, ukoliko ste mali, verujem da vi ništa u ovome nećete videti, zato što ja se sećam kad sam ja bila mala, meni uopšte ovo nije delovalo pogrešno, kao okej, Slavina se pokvarila, sve u redu. I onda kad sam videla bukvalno juče taj klip, znači na TikToku mi izašao, ja sam rekla, okej, ja moram da snimim klip, ja freaking moram da snimim klip o ovome. Zato što sam sigurna da postoji još dece koji su kao ja kad su bili mali ništa nisu videli pogrešno sa Nickelodeonom, a zapravo je to jedna jako mračna industrija.
Ako se sada sećate Gibija, ja ne znam kako se Gibi zapravo zove kao van te uloge, ali verujem da svi kad vam kažem Sam i Cat, to mi je isto bolja asocijacija nego vam kažem Janet McCarthy, koja u suštini glumi tu Sam. Kuckasti lik što je bio u iCarly, znate ga svi 100%. Imao je jedan intervju gde su njega pitali šta generalno misli o toj situaciji sa Dan Schneiderom. Njegov odgovor bio je kako on stvarno nikada ništa nije video i kako mu je jako čudno, zato što su svi njega generalno gledali kao neku očinsku figuru i vrlo lako je bilo moguće da je on to koristio zato što su njega svi gledali kao nekog ćaleta, doslovno, kao da je tu, kapirate, neka očinska figura koji oni u tim trenucima možda nisu mogli ni imati, zato što u Hollywoodu oni su više bukvalno opsednuti poslovima nego porodicom i prijateljima, bar konkretno što se tiče glumaca, čega već ne, imaju one svoje internate i tako to, tako da njega su baš gledali kao oca. I kaže Gibi da stvarno jeste to bilo čudno sada kada pogleda, ali on jednostavno ne želi da veruje u to. Samim tim, toliko je nekako čovek ušao njima u mozgove od kad su bili mali do sada, jednostavno, i ako oni vide da je to pogrešno, bukvalno su u fazonu ne, zapravo jeste pogrešno, ali oni ne mogu da veruju. Ne mogu da veruju da je čovek toliko bio bolestan. Ukoliko se sećate televizijske emisije Sam i Cat, da li znate da je Sam i Cat trebala dobiti još jednu sezonu? Znači, Sam i Cat se jako glupo završava, ima mnogo potencijala u toj seriji, ali ona se bukvalno iz čista mira završila. Zašto sam vam sada pomenula Sam? Zato što postoji mnogo slika Schneider je bukvalno tada imao 40 godina čovek, a Sam je imala fazon 15 godina, ona je bukvalno bila dete. I onda da vidite kao gde on hvata nju za neka jako čudna mesta, i ne samo nju, kao generalno svu decu, i pogotovo devojke i devojčice. Sam i Cat je prestala da se snima zato što Sam više nije želela da bude u Nickelodeonu. Bukvalno to je jako veliki boom tada bio i niko nije razumeo zašto. Vrlo moguće da je Dan Schneider nešto pokušao da uradi Sam, možda je potplatio, rekao je da izađe iz Nickelodeona ili nešto je definitivno radio što je jako tužno. I to mi je baš krivo, pravo da vam kažem. Ja sam uvijek mislila, ok, kao Sam je samo odrasla, neće više da snima za dečiji kanal. Uopšte nisam shvatila da je mnogo mračnija neka slika iza toga i da je možda zapravo bila sexually assaulted i da ona jednostavno nije želela da priča o tome, što je stvarno onako odvratno kad skapiraš. Uglavnom, to je to što se tiče ovoga klipa. Generalno neke jako mračne stvari koje ne znam da li ste znali vezane za Nickelodeon, jako mračne scene, postoji još 1000 dokaza, još 1000 priča koje stvarno su baš onako kritične, pravo da vam kažem, koje samo još više mogu da vas ubede u to da Dan Schneider nije sam čist čovek, a i pogotovo što su oni njega opustili. Ne bi oni njega otpustili bez razloga. A zašto su čekali toliko dugo? Zato što su znali da kada ga otpuste njihova kompanija će definitivno propasti. Zato što nisu bili toliko bolesni kao taj čovek u kogod nama sve te serije bile interesantne. Imale su stvarno jako bolesne stvari tu. Tako da, eto. Čaj za današnji video je prosut. Pišite mi da li ste gledali neku od ovih Nickelodeonih crtača, da li ste znali za neku od ovih priča. Obavezno ostavite like i subscribe na kanal za još ovakvih pričica. Tako da vidimo se, spileri, u sledećem klipu. Ćao!